Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Od nečistih usta mojih primi ovu molitvu, o prečista, čedna i neporočna djevo Bogorodice. Ne ogluši se o moje reči, o radosti moja, no me pogledaj i pomiluj, majko tvorca moga. Za vreme života moga ne odstupaj od mene, jer si gospodarka moja i na tebe svu nadu svoju polažem. Stoga i u vreme smrti moje dođi mi, pomoćnice moja, i ne posrami me ni tada. Znam, djevo prečista, za mnoge grehove sam kriv i kao pokojnik drhtim pomišljajući na čas suda. No radosti moja pokaži mi tada lik svoj, izlij na mene milost svoju, zastupnice spasenja moga. Očisti me, gospodarice, ukloni gnev zlih duhova i strašna i odvratna ispitivanja njihova. Izbavi me zloba njihovih i svu tadašnju tugu i žalost moju u radost pretvori svetlošću i svetošću svojom. I udostoji me da bez teškoća prođem kraj vlasti tame i da se udostojim da se poklonim na nebesima Hristu Bogu našem, koji večno u slavi prebiva sa bespočetnim ocem njegovim i presvetim i blagim duhom njegovim u sve vekove vekova. Amin. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.